rekli ste, neću Ljiljo. Ali ste posle dva dana zaspali i kao da ste rekli, odmah se vraćam. Za koji dan će izaći iz štampe vaše veliko delo? I evo, vaš povratak će biti zaista brz. Čitat ćemo vaše knjige koje će nas iznova i iznova vraćati vama. Tada ću imati istinsko osjećanje da nisam izgubila profesora, učitelja i roditelja. Doviđenja i pozdravite Bobu. Fakulteta dramskih umetnosti, sedim posle šireg izbora, mislim u sebi ni o čemu i o svačemu. Ali sve se svodi, i to tek sad javno priznajem, na pomisao. Ovo je sada mnogo i možda prvi put u mom životu nešto stvarno važno i možda veliko. Mislim u sebi sad ili nikad. Pokunjen sam i oduzet od želje i ambicije. Samo da se ne primeti. Nije muški. Evo ga on. Rekli su mi strog i namćar, i cinik, i težak. Izlazi iz ove zgrade sa lepom, plavom, dugokosom ženom. Posle su mi rekli sa važnošću i poštovanjem. Nenade, pa kako ne znaš, pa to je njegova boba. Da, jeste bila njegova boba. Bila je baš njegova i on nje. U to nas je sve uveravao i uverio i pokazao nam u životu koji je usledio i koji smo proveli pored njega sa bobom i bez njegove bobe. Visok, ogromni zalisci, blago pogrbljen sa licem kako do tada ni u najizdašnijoj mašti nisam mogao da zamislim. Da u ovom obraćanju ne budem lična. Pa bi pre svega da kažem da mi je velika čast da ja nedostojno govorim, pa ću s toga pokušati da kažem ono što većina nas, vaših studenata, osjeća u ovom trenutku. A to je pre svega neizmerna tuga, ali prava ispunjenost znanjima koje će nas voditi kroz život i naš glumački put. Iz dubine svog srca i duša kažemo hvala vam što ste nas odabrali. Hvala što ste u nas verovali kada niko nije. Neću zaboraviti vašu rečenicu. Mladog čoveka treba podržati kad mu je najteže. Znam još neke studente koji nisu bili vaši studenti, ali kojima ste to rekli u njima veoma značajnom životnom trenutku. Hvala vam što ste nas naučili da hodamo i govorimo na sceni, ali i van nje. Hvala što ste nas naučili da nosimo naše uspehe i neuspehe. Hvala što ste uvek nesebično bili deo istih. Hvala vam što ste bili na svakoj našoj premijeri i učestvovali u svakom našem glumačkom procesu. Hvala vam što ste nas učili da mislimo svojom glavom i dostojanstveno ćutimo i kada i tekako imamo šta da kažemo. Hvala vam što ste nas naučili bezuslovnoj ljubavi kroz vaš primer vašeg braka sa Bogom Blagojevićem. Hvala što ste nas učili da živimo čestito kao glumci sa Hristom u sebi. Hvala vam što ste pokrenuli ono najlepše i najuzvišenije u nama. Hvala vam što ste nam pokazali kako se gospodstveno odlazi sa ovoga sveta i to podelili sa nama. Večna vam slava, profesore.